Poštovani gledalci, dobroveče. U ovoj emisiji govorit ćemo o internim, ako tako mogu da kažem, najčešćim bolestima, a zamolili smo da nam savete daju stručnjaci iz Kragujevca. Najpre, u vaše i svoje ime, pozdravljam specijalistu interne medicine, inače načelnika konsultativno specijalističke službe, to je doktor Ljiljana Dugić. Hvala vam pre svega što ste se odazvali i što hoćete da kažete ono što je potrebno da potenciramo za vaše pacijente, a naše gledalce. Recite nam najpre kako je organizovana ova vaša služba, na čijem čelu ste vi? Dobroveče i vama. Hvala što ste mi ukazali poverenje i da ispunim poverenje vaših gledalaca. Kao što ste me predstavili, ja sam načelnik specijalističko-konsultativne službe. Specijalističko-konsultativna služba u Kragujevcu ima 6 odeljenja, interno odeljenje, neuropsihijatrija, koje podrazumeva i mentalno zdravlje, očno, kožno, pulmologiju. Imali smo reumatologa do skoro, sada nemamo. I oralno odeljenje, gde smo zadovoljni zato što smo omogućili da imamo dve ordinacije, ordinacije za odrasle i ordinaciju za decu, što je nama veliki uspeh, jer smo to uspeli u ovoj zgradi tako da napravimo strukturu i takvu i da naši pacijenti budu zadovoljni. Kada je reč o internističkom odeljenju, nas internista ima trenutno 14-oro, radimo u ovoj specijalističko-konsultativnoj službi 6 lekara i imamo 6 punktova. To su naša internistička odeljenja u sklopu Doma zdravlja, tamo gde su raspoređeni opšta medicina, odnosno primarna zdravstvena zaštita. Kakav je zdravstveni karton pacijenata? Pa ovako da vam kažem, mi smo na raskršću naših pacijenata između izabranih lekara i tercijarne ustanove kliničkog centra, tako da interno odeljenje radi opštu medicinu, jedan sveobuhvatni posao, tako da kažem, i interna medicina, odnosno internisti u domu zdravlja bave se svim bolestima i kardiologijom, manje pulmologijom, zato što imamo pulmologe u sklopu specijalističke konsultativne službe, ali zato radimo i endokrinu, i gastro, i hematologiju, i sve više reumatologiju zbog nedostatka reumatologa. Tako da smo tu za sve što je potrebno da bismo kreirali upute za klinički centar za one prave pacijente, a za pacijente koji imaju tegobe, imaju svojih bolesti, većina njih treba da ostane u domu zdravlja kod interniste, upravo zato što sve to radimo, što smo edukovani, pratimo kongrese, seminare, imamo preporuke od naših kolega iz kliničkog centra, tako da potpuno pripremimo pacijenta i tako pripremljen pacijent nam ode tamo gde treba. Da li delite mišljenje da bi možda trebalo ovom prilikom govoriti o povišenom krvnom pritisku i o problemima koje on donosi, odnosno o uzrocima? Povišen krvni pritisak je najčešća bolest naših pacijenata. Nama dolaze pacijenti od 15 do 105 godina, tako da se izrazim, i uglavnom je pritisak bolest broj 1. Prosto sve bolesti su u pogoršanju, tako da kažem. Ja se ne bavim statistikom, ali na osnovu svojih pacijenata nijedan pacijent nije došao bez neke dijagnoze, a najčešća dijagnoza je hipertenzija. Ako pričamo o hipertenziji, svi znamo da delimo hipertenziju na primarnu i sekundarnu hipertenziju. Radi se najviše o primarnoj hipertenziji, gde u osnovi tu postoji neka genetska predispozicija, gde se radi o članovima porodice, o jednom ili dva roditelja koji su imali povišen krvni pritisak. Takvi pacijenti su nam najčešći, veoma ređi su oni drugi sa povišenim pritiskom koji se javlja u sklopu drugih bolesti, kao što su endokrine bolesti, tamo kod dijabetičara, i nikad tu ne znate šta je
primarno da li hipertenzija ili dijabet, ali budu uglavnom udružene bolesti. Zatim tu se radi o bubrežnim bolesnicima koji imaju povišen pritisak. Zatim su i to druge neurološke bolesti. Tako da ta sekundarna hipertenzija je ona što se javlja u sklopu drugih oboljenja. Postoji veliki dijapazon. Ali mi se uglavnom srećemo sa primarnom hipertenzijom još u tim nekim, ajde da kažem, godinama, pogotovo u studentskoj populaciji, sve više ih ima, te deca, znači od 18 do 25 godina, tako da je ona udružena i sa stresnom situacijom, sa hormonskim disbalansom, kako je porast hipertenzije u porastu, tako su i sve stresne bolesti u porastu. Ono što jeste upadljivo, to je taj dijabet, povećan znači nivo šećera u krvi i povećane funkcije ili smanjena funkcija štitaste žlezde, što je tako, takođe u sklopu stresne bolesti. Da li i dalje nauka se drži tih parametara da je normalan pritisak 120 sa 80? Pa da vam kažem, tu su neke male razlike, to se menja od kongresa do kongresa, ali ono što još uvek ostaje, to se držimo tih vrednosti 140 sa 90. Čak i za populaciju koju su starije preko 80 godina i tolerantnije su vrednosti pritiska preko 150, to 160 sistolni pritisak sa 90. Upravo taj pritisak podržavamo više zbog smanjene funkcije bubrega koja ide u tim godinama. I te neke vrednosti povišenog pritiska za dijabetičare koje su bile 120, 80, pa uvek tu negde su neka različita iskustva, sad mogu da se tolerišu i do 130 sa 80. Ali vrednosti od 120 do 140 sistolnog pritiska, pričamo o pritiscima gde prvi put se javlja pacijent, o pritiscima kada ćemo uključiti terapiju i vrednosti do 90 donjeg pritiska ili dijastolnog mi tolerišemo kao normalne vrednosti. Naravno, kad su na granici 140-90, već imaju porodično opterećenje, to su pacijenti koji se, u stvari nisu pacijenti, to su još uvek nisu pacijenti, osobe koje preporučujemo već neke promene, promene u načinu ishrane, u fizičkoj aktivnosti, gde već u tom periodu delujemo na faktore rizika koji su promenljivi, a to možemo da promenimo, znači ishranu, fizičku aktivnost, pušenje, gojaznost, to možemo. Radi se uglavnom o mlađoj populaciji koja sa takvim režimom življenja može taj pritisak dugo da drži u normalnim granicama. Obično kad se priča o poremećaju vrednosti pritiska, misli se na visok krvni pritisak. Međutim, ima slučajeva i niskog krvnog pritiska. Da li se i to leči i koliko uspešno? Nizak krvni pritisak u osnovi, šta je to nizak krvni pritisak? 90 do 110, recimo, gornji pritisak je normalan pritisak za populaciju, kao pričamo o dečijem uzrastu i mladim osobama. I 60, recimo, taj gornji pritisak u 60 je tolerantan. 90 sa 60 je pritisak jako tolerantan za mlade osobe, podrazumevajući normalnu fizičku aktivnost, ali taj pritisak ne mora da bude dobar za osobe koje se leče povišenog pritiska. Osobe koje se leče, mi ne dozvoljavamo snižavanje pritiska na tom nivou, upravo zbog drugih funkcija, razmišljajući o funkciji bubrega koja je jako bitna, razmišljajući o elektrolitima, da se tu u terapiji koja se daje na spektralu, ili da bude veliki unos, odnosno načina. Tako da nešto što je normalno za nekog u nekom životnom periodu, u periodu lečenja, tako već je nizak pritisak i stvara tegobe pacijentima i zato mi ne dozvoljavamo i dozvoljavamo terapiju i mi upravo u načinu ishrane življenja to dajemo preporuke.
Mi imamo onako iskustveno pacijente koji piju lekove za pritisak, mnogo malo uzimaju tečnosti sa idejom, ako uzimaju manje vode, razmišljajući prvenstveno o vodi, onda smatraju da će pritisak biti bolji. A dok mi preporučujemo da normalan unos vode kao za svakog zdravog čoveka jeste 5 čaša dnevno, tako da moramo da napravimo jednu ravnotežu svih organa u organizmu, jer čovek jeste kompleksno biće i mi tako treba da nastupimo. Zato smo mi internisti, moram malo da se pohvalim, veoma značajni našim pacijentima, zato što ga gledamo internistički u celini. Gledamo celog pacijenta, znači sve nivoe, sve organe. I usaglašavamo terapiju, uglavnom subspecijalističku. Poštovani gledalci, pratite TV ordinaciju u kojoj je gost dr. Ljiljana Dugić. Da nastavimo razgovor, zapravo rekli ste da ishrana, fizička aktivnost ili rečju zdravi stilovi života dobro utiču na vrednosti pritiska i na opšte zdravstveno stanje. Hoćete da malo objasnite šta zapravo treba da radi odrasla osoba, radno sposobna osoba, da bi imala parametre koji su propisani za tu populaciju, naravno pod uslovom da je zdrava. Prvo ću krenuti od ishrane. Ishrana je velika zabluda na ovim prostorima. Pošto uglavnom stanovništvo nekada se bavilo zemljoradnjom, sada je sve manje, ali ishrana za neko ko se bavi nekim težim seoskim poslovima, znate koji su poslovi u polju, i kancelarijski posao, to je velika razlika u ishrani i trošenju energije. Ali ono što je ostalo loše i neka loša navika našim ljudima jeste da jedu dva puta dnevno. Da li se radi osobama koje su radno aktivne ili nisu aktivne, oni smatraju da je to tako, ali velike su greške u takvom načinu ishrane, zato su sve preporuke, bez obzira da li se radi o zdravoj osobi ili se radi o osobi koja već ima dijagnozu i terapiju, preporuka da se jede 5 i 6 puta dnevno. Znači, svaka osoba treba da ima doručak, ručak, večeru i dve užine. To je pravilno. Upravo naš organizam radi 24 sata. Zahvaljujući našim hormonima, mi smo aktivni danju, a pasivni noću, što se priroda za to postarala. I tako treba da se ponašamo. Znači, našem organizmu treba da dodajemo ono što treba. Kad pričam o takvom načinu ishrane, dovoljno je taj jedan obrok, kao što većina ima. Evo sad i ovi mladi ljudi koji su menadžeri ili rade u takvim poslovima, u takvim firmama gde rade po 8 i 10 sati, oni jedu jednom dnevno. A stalno apelujemo na njih da taj jedan obrok podelu u 5 delova. Ono što jeste preporuka bila i ostala, da se jede što više voća i povrća, što više može u svežem obliku. Pa kad pričam u svežem obliku, onda se vratim na to ulje u svežem obliku, znači salata. Kad naš čovek kaže, znate, ja koristim ulje u ishrani, a to ulje kad se stavi na ringlu, to bude mast. Tako da i to moramo da im objasnimo, jer su to nezasićene masne kiseline. Bez obzira da li je suncokret ili maslina, to je nešto što je potrebno. Ako već pričamo da češće treba da jedu, treba da budu sva mesa zastupljena koja nisu masna, živinsko meso, riba na prvom mestu, ali može da se junetina. Čak i svinsko meso treba koristiti, ali način ishrane, način spremanja u stvari je to drugojače, kako ga termički obraditi. Ona je preporuka na sopstvenim masnoćama. Znači sve je kuvano i bareno. Ono što je najgore, to je prženo. Ta brza hrana, ta treba da bude prioritetna. I onda sve što ide sa tom brzom hranom, ti dodaci, ishrani, aditivi, sve ono što je usoljeno i masno ne treba da bude prioritet. Kakav je stav u smislu izgladnjivanja, odnosno primjena rigoroznih dijeta koje nisu medicinske? Jako pogrešan stav. Suština jeste promjena načina ishrane.
Vi kad pogledate preporuku za bilo koju dijetu, pričamo o alternativnoj medicini, ne pričamo o egzaktnoj i nutricionistima koji rade svoj posao i njihov posao je jako značajan našim pacijentima interne medicini, pričamo o alternativnoj, o onim receptima do koji pacijent dolazi od usta do usta, da je neko nekome rekao ili putem interneta i to su dijete kratkog daha, recimo, koje traju. Ja sad ne ulazeći i ne znam sve te dijete, ja se bavim nekom drugom naukom, ali velika je greška zato što oni smatraju ako se tom dijetom za kratak period izgube veću masu, da posle nastave sa ishranom koju su ranije vodili, to je greška. A suština jeste da se promeni. Način ishrane treba bude promenjen za ceo život. Ništa ne treba bude kratkoročno. U suštini, mi smo uvek da su sve namirnice zastupljene, znate, ali je jako bitna količina i način spremanja. To je suština u celoj priči. I kad pogledate bilo koje dijete i koja je preporuka nutricionista za dijabetičare, vi ćete tu naći raznovrsnost, to svega ima. Kad kažete pacijentu, znate, treba da promenite, prvo pitanje je a šta da jete. Znači, može sve da jede, ali zavisno je. Može on da jede i beli hleba, ali beli hleb je parče, tanka kriška za 24 sata. E, to su te neke razlike koje treba da se nauče. I preporuka jeste, mislim da ne sme ni da se izgubi više od 3 kg na mesečnom nivou. Nije dobro za organizam, za sve. Organizam je jako složen, kao što sam rekla na početku, i onda hormoni utiču u svemu tome, svi organi utiču u svemu tome i ne može se napraviti tako veliki raskorak. To nije dobro za pacijenta. Imamo u praksi ljude koji previše često dolaze kod doktora kada nemaju potrebu, nemaju bolest ustanovljenu, i imamo one druge koji uopšte ne idu, a bolesni su. Šta je to što je mera, odnosno kako, na koji način da očuvamo zdravlje i da preventivno delujemo da ono duže traje? Pa, u ključu sistema je izabrani lekar. Izabrani lekar, lekar opšte medicine ili pedijatar. Tako da sistematski pregledi koji se organizuju na tom nivou za sve starosne dobi prema preporukama Svetske zdravstvene organizacije, preporukama naših ministarstva, prvo treba da bude adekvatan odaziv. Adekvatan odaziv podrazumeva da zdrava osoba ode po pozivu i da tu dobije sve smernice, upravo ovo o čemu pričamo, da se napravi jedan pregled, da se vidi sa čim taj čovek raspolaže, kako bi se usmerio se dalje. Veoma mnogo se vodi računa o faktorima rizika i vodi se računa o genetskom opterećenju, znači o porodičnim bolestima. Pacijenti, postoji grupa pacijenata koji su edukovani, pa zna ako oba roditelja imaju povišen pritisak, on će otići kod svog doktora izabranog da proceni svoje zdravstveno stanje. To znači ide po sistemu sistematskih pregleda. Čak i ministarstvo koje je zamislilo ovaj sistem sistematskih pregleda otvorenih vrata, mi, zdravstveni radnici, nismo zadovoljni sa tim. Zašto? Zato što je zamišljeno da ljudi koji su radno aktivni, koji za tih svojih 10 sati, tako da kažem, radne aktivnosti, ne mogu da nađu vremena za doktora, da oni dođu subotom i nedeljom na te preglede. I kad se napravi analiza, pošto smo mi kao specijalističko-konsultativna služba učestvovali u svemu tome, mi dobijemo više pacijenata, naših pacijenata, koji su dijagnostikovani, koji imaju dijagnoze, gde im je urađena celokupan skrining njihovog zdravstvenog sistema i sve sa dijagnozama i sa terapijom, oni su prvi ti koji će da vam dođu. I to je porazno, to je opet ta kultura ili nekultura zdravstvena o kojoj pričamo. Nama je bitno upravo ovo što vi kažete, kako animirati ko treba da dođe. Ljudi, ono u principu, svako treba da ima izabranog doktora. A da li je to tako? Znači, svako treba da se preispita da li ima izabranog doktora. Nama je lako sa pacijentima koji nam dolaze. Mi ćemo sve to korigovati, usmeriti, dati savete, dati terapiju, napraviti celokupnu dijagnostiku. Ali i mi se borimo za
ono koji nikad nije došao kod lekara, a to jeste suština i u ovom sistemu, jeste prevencija. Tu je prevencija. Samo da je, ako tako mogu da kažem, potreba da se šeta, da se fizička aktivnost usmeri ili kanališe na ono što je neophodno, veoma retka. I moram reći da se zapaža da je sve ređa i kod populacije koja bi trebala po prirodi stvari od 15. do 25. 30. godine da to više upražnjava, toga nema. Kako vi to komentarišete? Fizička aktivnost je jako bitna jer je bitan faktor rizika. Fizički neaktivan čovek. Fizički neaktivan odmah je i gojazan čovek. Ono, pričamo o pacijentima koji dolaze kod nas, znači već imaju svoje diagnoze. Ono što jeste, mi stalno potenciramo fizičku aktivnost. Fizička aktivnost je šetnja. Da li sporim ili brzim korakom, to sve zavisi upravo od tih drugih faktora i rizika i bolesti. I to je ono što mi preporučujemo. Šetnja svakodnevno 3 do 5 km dnevno. Ja mogu da vam kažem iskustvo iz ordinacije gde su dolazili potencijalni pacijenti koji su već došli uplašeni sa skokom pritiska, povećanim masnoćama u krvi, to sve jedno drugo povlači, i došli su na pregled po savet. Ako im kažete prvi savet, promenu ishrane i fizičke aktivnosti, ja sam recimo imala kod svojih pacijenata da je samo ta preporuka urodila plodom, da su nakon 3 meseca imali i normalan pritisak i normalan profil masnoća. Znači, koliko je bitna šetnja kao fizička aktivnost, zato što fizička aktivnost troši loše masnoće, podiže dobre masnoće koje su bitne, a da pri tome cirkulatorno deluju, širi krvne sudove, da je odmah i pritisak bolji. Znate, mislim, sve to jedno sa drugim povlači. Ono što jeste bitno, ako pričamo o prevenciji koja je potrebna od rođenja deteta, koja se, moram da pohvalim, sprovodi u predškolskim ustanovama. Vama će svaki predškolac, predškolska pričam o vrtićima, svi će oni znati šta treba da jedu, kako treba da jedu, samo roditelji to treba da podrže, kao i fizička aktivnost. To se sprovodi i kroz program škola. Možda je negde to fizičko kao jako bitan element izgubljeno u smislu fizička aktivnost, i ne treba da se svodi fizička aktivnost na nauku i učenje teoretsko o sportu, nego treba da se primeni i da se agituje. A onda dalje, bez obzira gde je čovek, koliko je radno aktivan, to treba da sprovodi svakodnevno, to treba da bude jednostavno u konstituciji svakog od nas. Jeste jedna opomena, ali treba da znaju. Vi ovde dođete gde su osobe, uglavnom se radi o starijoj populaciji ili se radi o ljudima koji nisu aktivni na poslu, pa kaže ja radim ceo dan, da li u kući, na polju. Žena koja je u kući celog dana pored šporeta, to nije fizička aktivnost koju mi zahtevamo i preporučujemo. Da se vratimo visokom krvnom pritisku, kada se može reći za jednog pacijenta, posle koliko vremena ili sa kojim vrednostima da je u stvari oboleo od visokog krvnog pritiska? Visok pritisak je najlakši za diagnostiku ako se neko javi. Visok pritisak može da ima prikrivene simptome koji jednostavno ne možete da vežete za visok pritisak. Najčešće glavobolje, zamor, malaksalost, nesanica, uznemirenost, lupanje srca, preskakanje srca. Sve to mogu da budu simptomi koji mogu da budu za visok pritisak, a mogu da budu i za banalnu prehladu, neku viremiju. Bitno je da svaki simptom, svako od nas prati svoj organizam i bilo šta da primeti da se javi izabranom lekaru. Svaki pritisak, upravo što kažemo preko 140 sa 90, već se tretira sa povišenim. Da li će se uključiti terapije odmah? Zavisi od mnogo od faktora rizika i zavisi od starosne dobi pacijenta.
sigurno da jednom mladom čoveku koji sprema ispit ili je imao neku stresnu aktivnost ili je prethodna večer imao neku proslavu ili tako da kažem, pa dođe vam sutra da nećete mu uključiti terapiju, nego će se malo propratiti. A kada će se uključiti terapija, opet je to individualno od proceni lekara i samog pacijenta. Znači, starosna dob, pol, faktori rizika, sve je to i porodično opterećenje. Uvek ćete preuključiti, čak i ako sumnjate da li je pritisak za lečenje ili ne, ako je tu 140, 150, pa tako, ako već ima predispozicije, ima neke godine i druge faktore rizika, sigurno će se uključiti. Ali ja ne mogu da pričam o tim pacijentima zato što kod nas, mi smo internisti, drugi lekar pacijentu. Kod nas pacijent kad je došao, on je vezan za terapiju. Pričamo o izabranom lekaru i kada dođe. Mnogi dođu sa terapijom, a tamo upravo ovo o čemu sve pričam, kad treba sve da se taj mozaik napravi, kad je to sa terapijom. Ali, kada se uključi terapija, mi očekujemo od pacijenta da pije tu terapiju. Ne bude uvek srećan izbor da se u datom trenutku prva terapija bude ona što je adekvatna, postoje sigurno lutanja, i koji odgovor mi očekujemo od organizma kad uključimo jedan lek ili više lekova, upravo su te kontrole kada i kako ćemo pacijentu korigovati tu terapiju, dati, povisiti, smanjiti ili tako. Imate ljude koji imaju jutarnji pritisak visok, imate one koji su popodne. Uglavnom ljudi koji su radno aktivni imaju povišen pritisak popodne ili noću. A sada, kažem, ima dosta bolesti, multifaktorijalni, mislim, rizici su svuda i svuda vrebaju, sa praćenjem se proceni kada, koliko i šta. Ali ono što jeste i što jeste preporuka i što svi pričamo i uvek pričamo, jednom uključena terapija znači da on treba da pije terapiju za pritisak. Da, kad samo merenjem, naši pacijenti su sada edukovani u toj meri da svi imaju samo merače, ali idu iz krajnosti u krajnost. Meri se pritisak više puta dnevno, što je jedno psihičko opterećenje, onda ne može pritisak terapije da se uzima prema izmerenom pritisku. Mi uglavnom imamo sad lekove sa produženim delovanjem, tako da mi pričamo pacijentima danas uzimaš lek za sutra. Upravo zbog svega toga. Zato veoma malo lekova ima koji trenutno deluju onog trenutka kad je pritisak, a i mi internisti ne volimo naglo obaranje pritiska, to nije dobro niti za srčani mišić, niti za mozak koji, pored srca, najviše strada kao posljedica neregulisanog pritiska. Da, upravo ste mi dali šlagvort za sljedeće pitanje, a to je najčešća oboljenja prouzrokovana visokim krvnim pritiskom. Pa sve što radimo upravo da sprečimo infarkt srca i infarkt mozga. To su neki komorbiditeti i mi se borimo sa tim. I upravo zato i savjetujemo pacijente da uzimaju svoju terapiju. U letnjim mesecima tu terapiju korigujemo, smanjujemo, ali nikako da se isključi lek. Ti nagli skokovi pritiska su upravo oni koji doprinesu do tih neželjenih događaja. Jedan vaš opšti savjet. Pa, moj savjet, prvo da svaki građanin treba da ima svog izabranog lekara, da se odaziva na poziv kada su sistematski pregledi, da kada primeti bilo kakav simptom, da se javi doktoru, najbolje će proceniti šta i zbog čega i kada se postavi dijagnoza, da se pacijenti pridržavaju, već onda pacijenti da se pridržavaju saveta i da idu redovno na kontrolu. Vi ste me pitali malo pre koliko su te kontrole česte. Pošto smo mi lekari koji već imamo pacijente, mi nemamo mnogo sa primarnom prevencijom i uglavnom imamo pacijente sa sekundarnom prevencijom, a to su oni koji su već imali infarkt srca i infarkt mozga. I mogu vam reći da je velika razlika primarne i sekundarne prevencije. Čovjek kad je zdrav, sve ovo što pričate, koliko njih će da prihvati, počeva od nas samih, to znamo iz okruženja.
ali neko ko je već imao neželjene događaje, on je tekako prihvati. Onda prestane da puši, onda promeni ishranu, onda ima 5 kilometra dnevno prepešači, da li je to jutro veče, onda za sve ima vremena i ništa nije teško. Ali to treba da radimo pre nego što se bilo šta loše desi. Evo, poštovani gledalci, meni ostaje da u vaše i svoje ime doktoru Ljiljani Dugić zahvalim za učešće u večerašnjoj TV ordinaciji i pre svega zahvalim na svim ovim savjetima. Naravno, usvojite to na vreme, vaš izabrani lekar, i stvari će biti onakve kakve treba da budu, pod kontrolom. Da. Podsećam da ovu emisiju možete pogledati za 10 minuta na YouTube-u, zatim u 2 sata posle ponoći je prvi reprizni termin, a drugi reprizni termin je u subotu od 17. Do tada želim vam svako dobro, laku noć i prijatno.